2014. godine je obeležila po nama najvažnija stvar, investicija Tiger Tiresa, 200 miliona i više, 200 miliona evra investicije u proizvodnu aktivnost. I to u tešku industriju. To je ono što smatram da nije vest samo za slobodnu zonu Pirot, nego je vest i za celu Srbiju. To je ono čemu se mi svi najviše radujemo i to je ono što će dati sigurno naznaku za budućnost Pirota. E sad, ostale vaše nastojanja, bilo je mnogo aktivnosti. Pa nastavit ćemo 2015. godine da pokušamo da slobodne zone Srbije dobiju svoju konkurentnu spravu u odnosu na ostale, to je da porez na dobit preduzeća u slobodnim zonama bude nula. To je naša borba za 2015. godine. Ostalo što radite, imali ste brojne aktivnosti, radi se na onom železničkom čvoru. Mi pokušavamo da uradimo logistički centar i to će biti naš zadatak, to već radimo nekoliko godina, verovatno će biti nekoliko sledećih, ali taj projekat ne napuštamo i nadam se da će biti uspešno urađen zajedno sa opštinom Pirot. Vi kao direktor regionalne privredne komore i kao čovjek koji je bio izuzetno uspešan sa brojnim priznanjima, kako gledate na godinu koja dolazi sa one strane, da tako kažem, optimističke, jer svi kažu da će biti teška? Ja mislim da će biti teže, ali s druge strane vidim da polako se stvara jedna klima da se svi na neki način organizujemo i da malo više radimo nego prošle godine i da suština, ja mislim da treba se uspostaviti u državi malo jači sistem, a to je, pretpostavljam, nije moj samo zadatak, nego svih nas. Ja bih razumeo da to je već polako i vaša poruka za novu godinu. Pa nadam se da će, moramo da verujemo da će biti bolje. U svakom slučaju bit će teška godina, ali spremni smo da se i dalje borimo onako kako smo i to do sada radili.